Saj će široko kruha ručit. A? Koliki je kruh. Njami. Je li dobar kruh? Dobro. Pa, polako, hajde, polako, sad. Lako, sad će podržat. Hajde. Op, još malo. Njam. O, dobro. Lako. O, eto ga. Bravo. Aha. Hajde, stavi u auto kruh. To, bravo. Kome će Roko nositi doručak sad? Doručak Roko donija. Hop. Pali pilu. Brum. Pali tamo ovako, desno. Hajde. Kako? Kako ćeš, ne mreš dat gaz, tako? Hajde, sad dat gaz. O, ode. Bam. Op. Možda sad kruh. Daj, sad kruh. Op. Op. Ajde, ćemo nama za salame sada. Hoćemo nama za salame. Ne tu. S druge strane. S druge! Tu. Ima? Šta je? Sad snimamo Roku to auto, vidiš. Kako to Mercedes. Evo zat na noga. A di je Bela, jel tamo Bela?